Ćao društvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Šalim se malo. Ćao društvo i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Moje ime je Katarina, a tema današnjeg videa će biti jedno ulje i jedan šampon koji ću vam preporučiti. Verovatno su neki možda i čuli za iste, tako da ukoliko želite da saznate o čemu se radi, koji su proizvodi u pitanju, ostanite sa mnom do kraja videa. Krećemo! E pa, dragi moji, odnosno drage moje, vreme je da pored ricinusovog ulja i kokosovog ulja, toj maloj družini, jednoj vrlo moćnoj družini, pridružimo još jedno ulje za kosu, za koje smatram da je fantastično, i jedan šampon. Ali bi se bazirala ovde na samom ulju. U pitanju je Brahmi Amla ulje za ishranu kose, koje izgleda ovako. Ja mislim da ovu sliku većina nas zna i da je vrlo prepoznatljiva. Ja sam ovo ulje koristila prilično davno i onda želela sam da pored ricinusovog i kokosovog ulja, koje mi svakako pomažu, ubacim još neko i pokušavala sam da se setim koje je to ulje koje ranije bilo onako zanimljivo i vrlo ima taj jak miris koji možda može da vam smeta, ali s obzirom na benefite, iskulirajte miris. Evo sad ćemo da vidimo za one koji ne znaju šta piše na samoj ambalaži. Dakle, Brahmi Amla ulje, inače možete poručiti sa Ayurveda sajta, ostavit ću vam link dole, i za ishranu kose. Za dugu i zdravu kosu ima 100 ml. Svašta nešto tu se drži, uglavnom se bazira na prirodnim sastojcima i vodi poreklo iz Indije. Ja sam skoro potrošila, žao mi je što su pakovanja mala, inače bih poručila veće pakovanje, zato što meni za moju kosu treba malo više. Evo, ovako izgleda bočica. I dole je onako zelenkasto. Čini mi se da je bilo možda malo i tamnije. U svakom slučaju, ovo je jedna sjajna stvar. Ono što proizvođač kaže jeste da treba da se drži preko noći i da tada ima nekako najbolje rezultate. Ja sam ovu bočicu koristila 2 puta ukupno i za 2 puta mi je bila meni. Možda sam ja preterala sa količinom, ali hajde. Dakle, nanosi se i na teme, dakle na sam skalp naše kože, glave i samu kosu možete naravno da prođete s istim ovim uljem. Prvi put kada sam koristila sam tako što sam prespavala sa tim, ali mi se izmastio ceo jastuk i onda ne volim to sam već pričala i danas, baš kad snimam, sam ga držala neka 3-4 sata i moram da priznam da je bio isti efekat. Vi ne možete da verujete, nakon što posle isperete to ulje, operete kosu i šta god da želite da uradite posle toga sa kosom, makar i pustili samo da se osuši, zavisi ko šta radi nakon pranja i kako je stilizuje, vi ne možete da verujete kako je ona mekana. Znači, ni jedna stvar, čak ni posle kokosovog ulja, ni posle ricinusovog ne bude ovako mekana. Mislim da zaslužuje veću pažnju na YouTube-u ovo ulje. Ovo je za sve tipove kose i znači ogromna preporuka od strane mene da ovo kupite pod hitno, ali kupite, ja sledeći put kad budem kupovala ću kupiti 2-3 bočice, jer ja ne znam zašto toliko trošim suludo, a drugo je šampon, drugi proizvod koji sam isto sa njihovog sajta poručila. Ovo je Sidha ili Sida Herbal Shampoo, dakle na bazi biljaka je. Takođe iz Indije, koliko ima mililitara, da li negde piše? Ne piše.
ovako izgleda. I oni sad, da ne bih ovde otvarala, donela sam direktno iz kupatila. On je crn. Dakle, ovaj šampon je crne boje. I miriše tako na biljke, ali ništa nešto neprijatno, dok ovo Brahmi i Amla ulje ima stvarno taj baš jak miris. Neko može da smeta, nekom ne. Ja generalno, nije da mi nešto preterano smeta, ali je da čekam da ga isperem sa kose. Ovaj šampon je jako dobar za jačanje samog temena, glave, dobar je za podsticanje rasta kose. Dobro je čak i da se ostavi prilikom šamponiranja malo 2-3 minuta. Možete nešto u kadi drugo da se istuširate ili da li imate tuš kabinu, svejedno, da malo ga ostavite na kosi, ali i ne mora. Ja sam danas, dakle, pored ovog ulja, 2 puta šamponirala kosu, drugi put kada sam šamponirala sam ostavila pa nekih, recimo tako, 3-4 minuta i onda sam najnormalnije isprala, nanela malo maskicu neku na krajeve i to je to, fantastična jedna stvar. Ja ću vam sigurno snimiti jedan video kako pravim sama šampon za rast kose, ali ovo mi je alternativa kada ne pravim. Pišite mi dole ako ste čuli za ovo, ako ste koristili, da li vam je pomoglo i voljela bih stvarno da neko proba, jer verujte mi, stvarno je fantastična stvar, ne samo za rast kose, zašto je prvenstveno i namenjeno, već uopšte i za ishranu same kose, za hidrataciju, jača kosu, omekšava je, pazite kad je moju tvrdu dlaku toliko omekšalo, a ne onako plastično da omekša. Tako da, to bi bilo to. Vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!